škola. Prva stvar koju bih hteo da kažem par reči. Iz razloga što jedno od prvih sećanja koje u životu imamo je upravo škola i sve što uz nju ide. Ja sam u nju krenuo sa 7 godina, danas mislim da se kreće sa 6. 6. Brate, kad je to bilo? Imao sam ideju da ovaj video snimim u dvorištu moje osnovne škole ili recimo negde na Studentskom trgu, ali odustao sam. Iz razloga što je na ta oba mesta uvek velika gužva. Nego, škola. Postoji ih milion vrsta. Delo mi zbog toga što danas sama reč škola se koristi da kažemo nešto što smo preživeli, postigli, pregurali. Nebitno da li je to dobro ili loše. Znate ono kad neko kaže, e to ti je bila velika škola. Ali danas sam hteo da pričam samo o one dve, osnovnoj i srednjoj. Za osnovnu kažu da je obavezna, za srednju navodno nije. Ali s obzirom da 99% ljudi završi jednu i drugu, ja i danas neću razlikovati. E sad, osnovna škola je prvi korak u odrastanju. Tu je mesto gde se prvi put susrećemo s nekim pravilima što će nas u ovoj ili onoj meri pratiti kroz ceo život. Upoznajemo drugare, bavimo se sportom, putujemo, ali i učimo. I to poslednje sam namerno stavio na poslednje mesto. A zašto? Zato što su druge stvari podjednako bitne. Da objasnim. Ne ulazim u to kakvo je naše školstvo. Takvo je kakvo je. Drugo nemamo. Kumovi, ja položio. Mili kume, moj! I ne kažem da nije bitno. Bitno je, veoma je bitno. I nebitno da li ovo gledaju deca koji idu u školu ili njihovi roditelji, poruka je ista. A kako je ista? Pa tako što sam škole odavno završio, a imam sasvim dovoljno godina da budem roditelj deteta koji u školu ide i moj stav po tome se neće promeniti. Daću vam prost primer. Da li ste tokom odrastanja imali momente tipa bit ćeš propalitet, niko neće hteti da te zaposli, kopaćeš kanale ili tome slično? Ja jesam. I ne kažem da mi to toliko puta nije rečeno iz najbolje namere, ali to može imati jako loše posledice po decu. Tokom školovanja sam viđao ljude koji su padali u depresiju ako umjesto petice dobiju četvorku. Stvarno. Da li je to zbog toga što su sami sebi zacrtali visoke ciljeve ili zbog toga što su to roditelji uradili za njih, ne znam. Ali ono u što sam sasvim siguran, to je da su zaboravili šta pored te četvorke piše. Piše vrlo dobar. Vrlo dobar. Pored trojke piše dobar. Ne piše loš, zao ili užasan. Piše dobar. I jeste. Lepi osjećaj dobiti peticu. Nebitno da li si dete ili roditelj deteta koje peticu dobilo. Ne mogu reći da sam ih ja mnogo često dobio, ali osjećaj jeste bio dobar. Kao neka mala pobjeda koju sam postigao na varanje ili na učenje, nebitno, ali ipak pobjeda, a istoriju pišu pobednici. I ocene jesu važne, da me ne shvatite pogrešno. Sve se gleda, uspeh, bodovi, upisivanje fakulteta. I ne kažem da se ja nisam donervirao kada dobijem neku lošu ocenu, ukor ili neopravdani. I ne kažem da moji roditelji nisu umeli da budu u nezgodnim situacijama. Baš naprotiv. Imam da vas bijem ko volove u kupusu jer ste me osramotili ko niko. Kako bre tata? Kako bre tata? Ali pogledajte oko sebe. Siguran sam da poznajete nekoga koji je od vas gluplji, smotaniji, manje snalažljiv ili slično. Pa je završio razred. Osnovnu, srednju, pisao fak, zaposlio se, šta god. Uspećete i vi, ili vaša deca, svejedno. Problem koji ja imam sa školama, to jest ne problem, nego više kao nesuglasice, je to što nas ne uče ništa o praktičnom životu. Naprimjer, koliko vas je znalo da sa 13 godina ode i plati račune? Ja nisam. A to je već skoro kraj osnovne škole. Znate kako ona tetka u zoni Zamfirovoj kaže: Dede, teguje 17. Srećno da oba naše se udavaše u 15. A mi sa 13 nismo umeli da platimo račun. Možda je glup primer, ali prvi mi je pao na pamet. Drugim rečima, u periodu škole, osim samog gradiva, treba da se uče i druge stvari. Stvari koje mlade ljudi obično kasno nauče ili neki ne nauče ni nikada. Reći hvala, reći izvini, kada i kome ili čemu reći da, kada reći ne. Kako brinuti o sebi, o drugima, o okolini. Treba shvatiti da knjige postoje i van škole i da se iz njih svašta može naučiti. Nebitno da li se čitaju baš iz učenja ili
iz razonode. Stava sam da svako ko mi kaže da ne voli da čita, jednostavno još uvek nije naleteo na pravu knjigu. Treba se naučiti strpljenju, jer to je stvar koja je svima nama jako potrebna i trebalo bi da počne da se uči od malih nogu, u smislu da ljudi shvate da za sve treba vreme i da retko šta pada s neba. I možda najvažnije od svega, treba znati uživati. Jer šta je život bez uživanja? Mi nismo roboti. Svi lučimo serotonin, endorfin, oksitocin, dopamin i ne bi valjalo da bilo koji od njih presuši. Jack Ma je rekao da je sasvim u redu ako je njegovo dete prosječno u školi, jer samo takvo dete ima dovoljno vremena i volje da se bavi drugim stvarima u životu. I ja se sa time potpuno slažem. Ako neko ne zna ko je Jack Ma, nek izgoogla. Tako da nebitno da li ste osnovna ili srednja škola, ili da li vaše dete ide u osnovnu ili srednju školu, dajte sve od sebe, trudite se. I ne zaboravite da se u životu bavite i drugim stvarima. Što više to bolje, jer samo tako ćete najbolje znati šta vam leži, a šta ne. Družite se, bilo s porodicom ili s društvom. Nađite devojku ili dečka. Putujte, istražujte nove stvari. Budite i na asfaltu i u prirodi. I jedno i drugo će vam koristiti. Napravite nekoliko grešaka, jer na njima se najbolje uči. Mada možete učiti iz tuđih grešaka. Ume biti mnogo lakše. I to bi bilo sve za danas. Otvoren sam za pitanja, predloge, savete. Do sljedećeg videa. Pozdrav!